Čekaj! Pa šta si navro, evo, nadire? Dobro večer, momci! Pa jeste čuli vi za kućni red? Naravno, izvinjavamo se na smetnje, ali koliko ja znam, nastupa kućni red za sat vremena. A nastupa kad mi počne prva utakmica, završava se duboko u noć. Jeste trebali nešto, vidi, ja para nemam. Imam tu neke hrane, mogu da vas naranim, vidi ovaj spečeni, samo što se nije prevrno koka glave. Kad vas naranim, Bog da vas vidi. A diši, dete! A šta radiš to na čelu, Bog? Znam sam. Šta si znao? Turbina, brate. Kakva turbina? Produva turbina. Kakva turbina, čovječe? Ti dobar dukse, fenseraj. Ponovio se. Slabio ovih dana, a? A, slabo, baš slabo. Moraš biti spreman. Jer poziv možda dođe svakom momentu. Bio sam spreman i za Peking, i za London. Maksimalna spremnost do poslednjeg trenutka. Dok nas sve ne obradujem ok, ali ok. Ćao. Ćao, kakane. Daj mi dve karte za Montevideo 10, vidimo se u Monte Carlo i kokice jedne velike, najveće medalje. Kokice ti ne trebaju, pogled koliki si, a što se tiče Montevidea, Nole osvoji Grand Slam, to je kraj filma. Ti si bre bolestan čovek. Veseljačina odvratna. Evo zagradio šta? A mene stalno stojadina neko na parkingu zagradi. Ja zovem Muriju, oni kažu obrati se Bogu. Ne, nismo se razumeli nešto. Pa naravno se nismo razumeli kad stojimo ovde ko nesretna promaj. Ajde ulazite unutra, imamo nekog piva, imamo nekih ruskih cigara, ženski nema, ali ajde, ajde ulazite. Rakija? Nije rakija, vodka. Uuu, i to bogataši bacili, a? Ne, nije, vrati, to sam i masno. Ajde, gledaj, čekaj, vrati, majmure. Ajde, kubo. Ajde. Obožavam što sam prosjak. Ajde, ajde, vrati. Da li vi verujete u Boga? E, prikazao mi se jednom. Zaspo ja pijan na kauču. Kad ono čujem neke glasove, neku svetlost, ja ovako kroz krmelje gledam. Kad ono baba mi sere, kaže, Stevo, bre, izuj se, skini se, lezi u krevet, ko čovjek. Ali verujem da postoji nešto. Kako se zove brat od zebre? Molim? Kažem, kako se zove brat od zebre, na koje ime se ima odazvati? Tebra? Molim? A pa, mislio sam kone vic zebra. Šta si ti neki komedijaš ovde, a? Šmekirica, kurčinela, omg, vtf, lol, lmao, fmao, rofl. Ne, nisam mislio, ne. Pa naravno da niste mislili, kolega. O, dobroveče, gospodo, policajci, želim dobroveče. Pa nismo te zlosili da časkamo s tobom, majmune, jedan daj vozačku i saobraćaj. A, ja se izvijam ništa od navedenog. Moraš imati neki lični dokument, čoveče. Imam, dozvolu za pecanje. Jeste li vi nešto popili, gospodine? Jesam. Koliko? 11 piva. Pa kako 11, kako u kola si 11 piva, kako? A šta kako? Jedno s ćaletom pre ručka, dva s kevom, posle ručka 7 komada s kumom na bazenu i sad sam svratio u mesaru nova neka radi. Znaš kak' si... Verujemo da je Bog Jehova i da je nekada sam postao u svemiru. Sam? Mora da mu je bilo dosadno. Koviljka. Brzo me razmuti dva brama za pamu, deci vinjak. I nitol glicerin daj, i pumpicu zasnu. I ovaj popa zovi, ja da li sam si mi pederčina? Pa kako ću ljudima u kafanu na oči? Vidi ovako, prinesite tu melodiku od ovom odavde, mnogo su mala vrata na Jogiću, trećim 15 minuta izađi. Za majci da nacepkam drva za potpalo, znaš. Zamislim se nešto i... Tras! Udarim se sekirom po malom prstu. Ili bi ti slao, mami tati malo para. Njoj pretplatu na Blitz ženu, a meni jedno 2000 za kladionicu. Pudo. Koviljka, oče moj. Daj onu rakiju da dosmo sine jedinca. Pa dođi vamo da te on ljubi, tata. Tata. Jao, sine, uda dosmo sine jedinca, Koviljka, dođi. Dođi, kovo. Ja sam ovde stanu sam. Mene dosmo, ne znam šta ću sam sa sobom čuti. Takođe, ne verujemo ni u državu, ni u vojsku. Pametno. Pametno, govna su to. Ja ne glasam više. Ali u vojsku nisam išao ravni tabani.
Pogledaj, žravan se kod daska, samo mi stomak nabreko, ej. Kad piški mora da čučne, brate. Kad smo već kod piva, hoćete po pivo? Ne, ja ne pijem to, ti to, ne. Na silu? Na silu, morate na silu. Ja kad mi se ne pije, ja na silu probijem dva, poslije ide lako, je. Alkohol je zlo. I šta ovdje prst? Nemaj ko ujeme. Ko sam precvikao, a on ostao na parčetu kože da visi ko viršla. Gleda on mene, gledam ja njega. Šta će otkinem ga, bacim ga na drva kad majke strčava iz kuće, viče kuku ljudi, upava. Ja kaže, šta se dere, ženo, to je samo prst. Uze ga ona, našla ga po onim drvima, dok je prvirala, uzela, oprala ga ferijem, utrljala u onu neku sodu bikarbonu, stavila u led i zove hitno. Zamisli, zove hitno. Pa šta će, Groze, pa šta je onda hitno došla ti prišije prst? Ba ja, pitaju me, jer me verena knjižica. Standardno njihovo. Ja spustim slušalicu, uzem prst, ubacim u teglu s vodom, u špajz sa ostalim dunstom, zagletujem ranu, dezinfikujem sirćitom rakijom i udri. Kurva, kada ćemo na kurve? Kakve kurve, zete, ti si skoro poželjen čovjek. Reći te ženi. Reći ja tebi ženi i čerci da bilo, šta se reš tu? Ajde što mi kažeš da te posle 30 godina ne žulja burba od iste guzice. Petak. Reći ćemo da idemo na seminar o reglaži trapa u Črvanju. Stari pravac kačka petle, tu ti je najbolji odnos kvalitet cero. Za jedan dinar dobiješ skoro žensko gude. Može. Ajde, kog ga prvi primi časti? Opa, ne možeš kod tebe lopta jedna. Vidi ga, opa! Opa! Daj, loveče, dok su mu noge u blatu. Ajde, taste, molim te, prvi. Kažete, vodite kod majke? Da. Odakle majka? Šta? Iz Rumunije, šta, kakve sad? Znao sam. Šta si znao? Pa nikad rumunsko. Dajte, molim. To da je njemačko. Pa to sve bi hvarilo. Jeste, ja sam grešan čovjek i mnogo sam grešan. Gledaš ti štrufaj, mali. Ja gledam štrufaj, pogledaj. Mrcina matora gleda štrufaj. Pijem, pušim, jedem masno, spavam u parku, ne radim ništa, nemam para, nemam ništa, pogledaj. Šta da vam kažem? A pogledaj, vidi kako ste vi lepo obučeni, pogledaj mene. Rakija! Čekajte, čekajte, gospodine Gazivoda, kako rakija, kako? Šta je sa čajevima, utopljavanjem, provetravanjem prostorije? Rakija! Samo rakija! Ona najbolje provetri, kako ja ti kažem, ujutru jedna do dve, eventualno tri, ne sve se preteruje, pa i može. A posle toga, obilan doručak. Slanina i beli luk. Pa gospodine Gazivoda, ali slanina je pogubna za krvne sudove. Slanina je najbolja da gasi rakiju. Ne uvlačiš, nego duvaš. Čoveče, znam. 5 puta mesečno duvam ovo, naučit ću jašara da sviram. Nemojte da se brinete ništa. Eto, onda znate sve. Ču, znam. Sad kad dunem ima da vam pokvarim ovo, nego je li pod garancijom? Jeste, pod garancijom, ruski novi model stigao, ajde duvaj. E, ako je ruski, onda... To će biti dobro. Dobro je, dobro je, ajde. Gospodine, hvala. Dobro je. Kaži, prike, je li pao Vraneš? Šta? Šta? Slavko, jeba ga ti, Vraneš, 2.29 igra u Partizanu. Slušaj, ako nisam naduo Slavko, ima da vas teram, to donosite na baždaranje. 2.30, mašala. Joj, bit će mama ponosna na sine Dinca. Taman. Da li se bavite nekom fizičkom aktivnošću? Izbjegavam. Pa, dobro, nekim sportom nešto, mislim... A sporta? Imamo tu nekoliko sportova. Sportski ribolov, sportski lov. Prvog vepra sam ubio sa 6 godina lukom i strelom što mi deda napravio, pa onda ima tu šah, mice, domine, pikado. Mislio sam neki malo fizički zahtevniji sport, možda fudbal, tako nešto. Aha, od fudbala samo stol i nogomet. A u mladosti sam imao loše iskustvo sa teretanom. Lat mašina mi priklještila mudo, bilo ovoliko pa modro. A i teretane za žene, one nemaju mudaj. Moja disciplina je brzo kenjanje na 30 metara. To sam postigao za 25 sekundi, što mi se reklo,
svetski rezultat. Samo jedan mali u čadu je brži od mene, ali značiš, on ima 5 godina i njemu država obezbedila sve. Ima ove, kako se zove, bideje, ima WC šolje, blago pokvarenu hranu, sveže mleko, ukišeljeno na suncu. A meni država ništa, evo ovde sam moje, to i to ja perem, samo održavam, plaćam čuvara, 200 dinara me pusti ovde da se spremam i tako, na kupis. Samo obloge od rakije na uboje i od tekline ima da prođu za 2-3 dana. Ako ne prođu, ponoviti proces. Pa pljoska jeba ga ti, najbitniji zub posle kamene za kupus. Jebavaš me, znam da je pljoska, šta će mi ovo? Čekaj, sad ti mene zeba, istražio prvu pomoć. To ti je najbitnija prva pomoć dok ne stigneš do prve kafane. Ja ne pijem na dužnosti. O, ne, mani. Malo. Šta ćeš ti, jesi ti normalan? Malo sam. Može, samo malo, nemoj sve da mi popiješ, treba me za ujutru kad ustanem, da evo. A da nije jaka malo? Taman kako treba. Kum peko. Vidi, bavi se pečenjem rakije od 4. godine kao Rumunka gimnastikom. Vidi, momak, ajde ti s nama lepo u stanicu. Nemoj, brate, ko Boga te voli. Da me pipaš. Nemoj, brate, ko Boga te voli. Tamo mi je dosadno i hladno, a i smrdi vam WC. Valjka vi ste, bre, mnogo, bre, sve malo to ne zaperete vodom. Meni ćeš dati 20 ćevapa, litar vina, litar vode. Ništa, meni daj 3 desetice i staj feferona. Meni je 40 komada surne brse. 50, 2 kugle kajmaka. Kad malo bolje razmislim, ja sam baš gladan. Daćeš mi 80. Pa ništa, ja rane meni za okružnu stoju. Pa, ako nije to doručko, pađi sad. Daj mi 100 ćevapa, 2 kile jagnjetine i 3 porcije belolučane paprike. 2 ljute, 1 slatka. O, pa što ti možeš pojeti, čovječe? Pa ti je spravo muška. Ništa ovako, momak, daj nam 200 ćevapa, daj nam 2 kile janjetine, daj nam urnebe sa 5-6 kugli i kajmaka. Nemoj na nama štediti. Daj nam svega, vidiš da je momak u grajicu. Maraju. Veče. Veče. Meni ste pederi možda. Nisam. Kak' sad pederi, mi smo studenti za stan. Mislim, ne znam da se računa, ono, kad sam morao da ti krnem jezik, kad smo gledali masne foto. Nije da sam uživao nešto da kažem, kad već pitao to. Brate, nisam ja uživao, jezik mu hrapa, koliko moda zma, još mu badžuga iz usta. Kome badžuga iz usta? Da, daj sad ne. Pa dobro, ne računa se. Ali, poučen lošim iskustvima iz prošlosti, ne znam stan pederima, porodicama sa decom. Dobro. Porodicama bez dece, jer se kasnije nakon te, pa ne mogu da ih isteram. A i studentkinjama, jebe ga. A što ne studentkinjama, što studentkinjama? Kad mogu da... On su uredne. Na, znaš kako. Ponadam se da ću da jebem ako im spustim cenu kirije. Dobro. Posle nit para, niti jebanja. Dobro. Što je unutra? Došli smo da vidimo. Možda. Došli smo da vidimo, da uslovno. No, izvolite, momci. A na kraju, prijatelju, izvršim masovno ubijstvo komšija sa zarađalim vilama zbog mentalne nestabilnosti koju je prouzrokovala etiopska glad. I završim gde? Završim u blicu i u zatvoru. Slušaj, na suđenju kad se budem branio reći da si mi saučnik. Si ti normalan? Dobar dan, izvinite, može jedno pitanje za vas? Dobar dan, može, izvolite. Šta očekujete od svoje partnerke? Da ne smrdi na naftu. Ajde. No mi kasnite sa Kirijom kad dođem za 3 meseca, inače nogu u dupe odma! Ćao, brkice. Koje droge preferirate? Pa, koje droge preferirate? Ja sam ovisnik o holesterola. Vidi, te heroine, kokaine, to je sve iluzija. Ništa lepše dok se ne narokaš čvaraka, slanine, kobasica, pa ti onako preskače srce. Tu-tu! Tu-tu, iz ušima. Vidimo se, drugari, sigurno se vidimo. Budite dobri i pozdravite kod kuće! Sve najbolje, gospodine. Pažno vozite. Bravo.